Posle 14 godina band Goblini su izbacili novi album koji se zove Roba s greškom. Mi smo bili na njihovoj promociji u Beogradu i tom prilikom smo porazgovarali sa Golubom i sa Leom. Pa poslušajte šta smo zabeležili. Evo ovako, kao sve velike zvezde, mi ćemo da krenemo prvo od autograma, izvolite. Pošto evo, došli smo na promociju, da vidimo kako oni to rade, evo Golub upravo to radi. Golub, je teško to sve što treba sad trenutno da odradi? Nije, potpisivanje nije problem, to je pet slova, Golub, zrebas. Pa, to je deo cele priče, znači, ovo je meni mnogo bitno da mi delimo. Da li ti to nedostajalo u onoj pauzi? Znači, moment sa ljudima koji nas poštuju i koji žele da to budu ovde kad izlaze novi album. A naravno da ti fali sve ovo. Okej, okay, evo, kao što rekao malo pre, izašao je taj novi album koji su svi dugo čekali, izašao je spot za decu iz komšiluka. Pa ajde da kažemo nešto malo više o tom albumu, o nekim ličnim impresijama, o tome kakav utisak trenutno ostavlja album na tebe i naravno šta to sve ljudi mogu da očekuju nadalje od Goblina. Pa, najlepša stvar u vezi ovog rada je da ti čekaš da u stvari uradiš album da bi shvatio gde si. Jer to su neke stvari koje ti imaš u svojoj glavi, neke ideje koje ti se vuku kroz podsvest, neki uticaj svega što se dešava oko tebe, to počinješ da izbacuješ iz sebe u formi pesama, na kraju to sve staviš na izdanje kao što je CD i počinješ da slušaš i počinješ da shvataš gde si, o čemu razmišljaš, šta te najviše opterećuje i tako dalje. Tako da to je znači taj moment kada shvataš da si sazreo, šta ti je najveći problem u tvom životu, šta je problem ljudi koji te okružuju i pokušavaš da se baviš tom problematikom. Ok, Luna je bila definitivno ličenje nekog velikog comebacka, e sad, ovaj album, to jest čitava ta priča, gostovali ste i na Arsenal Festu u Kragujevcu, vidjeli ste kako reaguje publika na vas, pošto si malo pre rekao da u stvari baš upravo iz ovoga vidiš gde ste, u stvari šta ste, da li ste zadovoljni sa tim gde se trenutno nalazite i kako reaguje publika na vas? Posle toliko godina. Ja bih bio najsretniji da to nije tako. A država u kojoj imaš punk band koji malo te ne predstavlja mainstream i ima tu mogućnost da svira na velikim festivalima je država sa problemom. Država u kojoj imaš mainstream bendove koje se ne bave politikom i koji pevaju o nekim lepim stvarima, o leptirčićima i ljubavi, je država u kojoj ne postoje problemi. Punk bendovima je mesto u klubovima, jer oni se bave nekim problematikama koje možda većini ljudi nisu jasne ili jednostavno žele da non stop budu tu i da kritikuju establishment, a i sve ono što ide uz njega. Ali kada to pređe tu neku klubsku varijantu i dolazi do neke čak linije mainstreama, postoji veliki problem. Znači, ljudi prepoznaju da to o čemu mi i ostali pevamo i pričamo, da je to u stvari veliki problem. Da li čitav album u tom fazonu ili ima nešto drugačije? Većina, ali normalno nije samo da mi sedimo i razglabamo o politici, postoje neke druge priče kojima se mi bavimo i tematike, ali većina albuma da bavi se problemom ili problemom onoga što te okružuje ili problemom tebe kao pojedinca i onoga što tebe lično, individualno, kako bi te dodiruje na ovaj ili onaj način. Znači, to je nešto čime smo se uvijek bavili, ja mislim, ali ovog puta jednostavno, ako smrdi, ako lične govno, to smo da ga nazovemo govno, jel? Znači, pušiš prst i kažeš to je to. Nismo htjeli da filozofiramo. Koji su neki dalji ciljevi, to je planovi Goblina u narednom periodu? Ja se nadam da ne sledi opet neka velika pauza. Ja, pa uvek će biti pauza između, kao što smo najavili... Beogradski koncert, veliki. Beogradski koncert, nakon toga će da krene da se radi turneja. Turneja ne u onom smislu kako rade normalni bendovi, nego kako Goblini mogu da rade. Znači, kako god ja mogu da se organizujem, ja ću da dolazim i da radit će se koncert. To je sledeće, to je ono zašto band živi, jel? Da deli tu muziku sa publikom i da priča sa njima i da shvati kako oni doživljavaju sve to. Izašla je pesma Deca iz komšiluka, zašto baš ta pesma prva, zašto baš taj spot? Pa mi smo ta Deca iz komšiluka zajedno sa svim tim ljudima i kao što sam već nekom rekao, smatram da ta pesma
koliko god je bitna za nas, bitna je za sve ostale i hteli smo čak eto, da damo šansu ljudima koji možda i više zaslužuju nego mi je spojena to spotu, a to je njihova pesma, da oni budu na spotu, a ne mi. Nije bitno ko je tu na spotu, nije bitno ko otpeva u pesmu i zbog toga smo smatrali da je to idealan način da se predstavlja album. Ok, rekao si nije bitno, ali ja bih ipak da pomenemo, znači pored Goblina tu se pojavljuju, jel te, i ljudi iz benda Pero de Formero, iz benda Ritam Nereda. Na albumu, da, i Ritam Nereda, i Sjempe Peligrozo, i Ciglen do Bugla, znači, i Great. Znači, postoji ta neka grupacija ljudi od hardcore bendova pa do rock, klasičnih rock and roll bendova koji su nam pomogli da radimo ovaj album. Naši prijatelji, kao i uvek, su sarađivali sa nama i osjetit će se i to, osjetit će se i ta crta na albumu. Okay, Globe, hvala ti puno, ništa, hvala vidimo se, koncert je 8. marta. 8. marta, Beograd, vidimo se. Evo ovako, kada sam pre par mjeseci radio intervju sa Vladom i kad smo najavljivali Arsenal i naravno novi album Goblina, Vlada je rekao, Leo je sa nama. Evo, Leo je sa nama ovde, naravno njega prepoznate možda i nekada davno iz Džukela, nekako nezaobilozno da pomenem uvek i Džukele uz tebe, nadam se da ti to ne smeta. Ne, uopšte, ne. Ok, pošto evo ovde smo na promociji novog albuma benda Goblini, kako su tvoje impresije vezano za album i uopšte za rad na čitavom albumu, pogotovo posle toliko vremena? Pa vidi ovako, znaš šta, ja ovaj album smatram kao naš prvi album, kao što je Goša pričao na ono presu. Prošlo je mnogo godina, pogotovo za mene, u kombinaciji sa Goblinima. Ja sam nekada bio član Goblina. Bio, pa odlazio, pa se odlazio. To je sve bio dogovor, znači nije to bilo nikakvih izbacivanja vamo tamo, nego jednostavno to je bio dogovor da ja godinu dana budem član Goblina dok se Džukele ne vrati iz vojske, tako je. Ali od tog vremena kad sam ja napustio sporazumno Gobline, do danas prošlo je stvarno dosta godina. I, i meni je ovaj rad na albumu i uopšte cijela priča bila kao da ono, smo okupili novi band i da radim novi album. Tako da mi je cijela ta priča onako, imam taj osjećaj prvog albuma. Znači, ono, ozbiljan rad, iščekivanja, ono, kako ti kažem, taj neki konstantni leptirići u stomaku, naravno u pozitivnom smislu, ono, oduševljenje, uzbuđenje, kako šta, znači, kao da prvi put nastupaš, ideš sa nečim napolje, iako iza sebe imamo, ono, i Goblin imaju, ne znam, pet albuma, četiri studijska, ne znam, Džukele su isto imale, ono, koliko su već imale, dva studijska i vamo tamo, znači, imamo mi neki background muzički za sebe, ali ne znam, ova priča je bila nekako posebna, valjda iz mog ličnog ugla, jer sam imao veliku pauzu između prestanka rada sa Džukelama i početka rada ponovo sa Goblinima, znači tu je nekih bukvalno skoro 10 godina. Ok, pošto si imao priliku da malo gledaš i sa strane taj isti bend, da li su ovi Goblini sada isti kao oni što su bili ranije ili se nešto razlikuje i po čemu se po tebi razlikuje? Isto je to priča, pazi, to su isti ljudi koji su naravno sazrevali sve ove godine kao i svi mi što se menjamo godinama, ali ostao je taj neki dečački entuzijazam, mi smo svi mladi, nas godine odaju, mislim, u krštenice nam baš nisu ono kao, kako ti kažem, znaš, imamo već ono, prešli 40-u, malo te ne, ali nema to nikakve veze, mi smo duhom ostali, pa da, ajde kažem, ono, 18-godišnjaci. Ništa, za sada hvala ti puno na razgovoru, pa vidimo se već dalje.